se s tim u pičku matre, ovde me plašite, brate. Šanse, ne, uglavnom, cedevita, kaže, prirodna izvorska voda. Aj snimite vlog kako sipate tu prirodnu vodu. Kako? Kako ja tebi da verujem? Ja ne verujem sebi, a ne tebi, bre, cedevito, bre, glupava. Daj, napravi vlog, e, pozdrav ljudi, evo cedevita, evo prirodna izvorska voda. Oni sipaju česmuraš u 100%, lažovi, bre, lažovčine, bre. Kakva prirodna voda? 9 vitamina, 10 ti vitamini. Kako vitamin može da bude tu 30 godina, brate? Nemoguće, ovo je laž svetska. Ajde, promo, znači, ukus, da vidimo ljudi, ukus, ukus limete. Ajde, imamo, da li ima ukus limete? Ajde, pomoć Bože sreće zdravlja da se ne otrujem i to je to, GG.